Gde su nam cipka, krečar i maca, naravno da je dobra atmosfera. Mi se bolje uklapila i mara. Maca, mara. Pa nemoj da... Šara, mara. Šala, mara, maca. Pa slušaj, setila sam se svog nadimka. Kog? Sad sam rekla krečaru. Zvali su me Bucko Vitaminac kad sam bila. Bucko Vitaminac? A jel šuštiš u čaši ili se gutaš? Pa ne znam, to mi nisu rekli. Jel šumiš ili gutaš? Šumim. A ne moriš da... Pa to je zato što sam bila malo jača. Mislim, dobro, nisam puno promenila. Možda malo. Lepo sakrije. Pazi, ja sam toliko bolesnik da meni svako jaki bolesni stvari padaju na pamet, ali neću to da pitam jer zaista bi bilo ono...